ovaj voz obično najavljuje golove, golova nije bilo u nedelju, ali evo da postavim baš tako dobar šlagvort. Nije bilo utakmica ni po vašem ni po našem ukusu, ali bit će sledeća bolja, u životu je tako. Pa dobro, što se tiče utakmice u nedelju, sigurno da nije dobro što smo startovali sa jednim bodom kod kuće. Mislim da smo odigrali izuzetno trkački dobru utakmicu, zatajili smo malo gore u napadu, međutim bili smo malo istrošeni, 90 minuta onakav ritam, imali smo čak 4-5 zicera, nismo postigli gol. Prva utakmica je, ajde ono što se kaže, prvi mač ti se u vodu bacaju, već za dva dana naredna utakmica protiv Rtnja. Igrali smo sa njima ovde, znamo kako se ekipi radi. Šta da kažem drugo, mi moramo na svakoj utakmici da idemo na 3 boda i tako će biti i u subotu. Radnički će imati tu nesreću da skoro svaka ekipa koja dođe ovde igra defanzivno, morat ćete tražiti rešenje. Pa jeste, to je godinama unazad ovde, čak i prvu ligu kad smo igrali dođu neke ekipe pa stanu sa 9-10 igrača na 30 metara od gola. Kao Trstenik sad. Da, kao Trstenik sad, bukvalno videli ste sve šanse što smo stvorili smo po nekim bokovima sa strane, tu smo probijali, tako ćemo pokušavati sve ekipe da probijemo. Vežbamo to na treningu, dobro ide na treningu, potrebno je malo vreme, nova ekipa, ali yes. Opet siguran sam da će to iz dana u dan delovati sve bolje i bolje. Kakva je atmosfera među igračima? Neki se naljutili, uzeli kopačke i otišli, ovi drugi igraju. Pretpostavljam da posljedne utakmice nećete dozvolite da padne atmosfera, tako će se igrati i pobeđivati. Taman posla, atmosfera je izuzetna, evo videli ste i danas na treningu, radi se prvo 200%, svako daje, svi smo nasmijani, tako da što se tiče toga nemamo problema, je sad stručni štab je tu da proceni ko će igrati, ko će biti na klupi, ko neće uopšte biti na klupi, to je njihov zadatak. Ja vam želim da se s ovim osmehom vratite iz Boljevca. Neka se sreća. Hvala puno. Hvala.